I ćao svima ljudi, u ovom tutorialu ću vam pokazati kako da instalirate Messenger na svoj računar. Dakle, sve što treba da uradite jeste da odete na ovaj sajt. Link ovog sajta ću vam ostaviti u deskripciji i da kliknete Download Now. I sada će vas odvesti da izaberete da li želite verziju za Mac OS X, Windows, Linux ili Linux 32 bit ili 64. Mi ćemo ići Windows. Sad vi koji imate na taj skidajte. I sada će se vas skinuti. Ja ovo neću čekati, naravno ja već imam jedan skinuto, znači to ćete dobiti jedan ovakav fajl. I onda otvorite taj fajl, zapravo otvorite ovu instalaciju. I evo, to je klasična instalacija, idete install. I sada ovo sačekamo. I kada se instaliralo, znači vi možete odmah da pokrenete, ja to neću raditi, ja ću ipak ići finish. Dobro, ovo ću skloniti sa strane i dobit ćete jednu ovakvu ikonicu, znači to je aplikacija, znači kad je pokrenemo, dobit ćemo, evo vidite ovako nešto. I sada vi ovdje dobijete polja za email i password i vi se tu registrujete, ja to sada neću raditi, znači mislim da nema potrebe za tim. Tako da, to bi bilo to ljudi moji, hvala što ste pogledali klip, nadam se da vam je bio od koristi. Naravno ne zaboravite subscribe i vidimo se u nekom od sljedećih tutoriala.